Zamislite koliko je to baba širom Srbije očuvalo imanja koja su ostala naslednicima. Ovaj serijal bi mogao da se zove i Moja babovina, baš zbog tih hrabrih i neustrašivih žena. Ovu epizodu posvećujemo njima, a pričom idemo na obronke planine Bukulje, nadomak Aranđelovca. Idemo u selo Vukosrci, gde će se jedna familija okupiti da oda poštu jednoj baki i svim bakama Srbije, ženama koje su u vremenima stradanja ostajale same sa decom, borile se i spasile hiljade ognjišta na Balkanu. Samo i dalje ne znam da li mi idemo u Vukosrce ili Vukasovce. Bilo kog meštana da pitate, reći ću da je iz Vukasovaca, mada je pravilno iz Vukosavaca. Selo je dobilo naziv po jednoj staroj baki koja se zvala Vukosava, tako da je logično da su Vukosavci, ali je među meštanima ostalo i dalje da su iz Vukasovaca. Tako da ako mene pitate, ja sam iz Vukasovaca. U ovoj kući je jedna žena, baba Gaga, koja je dva puta u životu ostajala udovica tokom ratova, odgajala dva sina, a onda kao baka čuvala decu kao da je ovde bilo obdanište. Ja sam odrasla sa braćom, ali veliki deo svog detinjstva sam provela u ovoj kući kod svoje bake Gage. Nju niko nije zvao baka, nju smo svi zvali Gaga. Tako da i meštani je svi znaju kao Gaga. Iako je baka Gaga preživela velike životne muke, na svu decu je prenela volju za životom i optimizam. Moto je bio da ko ima razloga da se raduje, naći će. Učila nas je, pogotovo nas unuke, a boga mi kasnije i snajke, da moramo uvek da budemo doterane, što u kući, što van kuće. Gaga je bila ovako velika domaćica, smirena žena, nije uopšte bila, nema ona neku školu, ali uopšte nije bila glupa žena, bila savremena. I da se našali, i da se nasmeje, i mislim, stvarno bila ono, okej žena. Gaga, iako je nosila stalno maramu i kecelju, ispod marame je uvek imala frizuru. Pamte zidovi ove kuće patnje jedne žene. Ovde je živela baka Gaga koja je izgubila sina jedinca kada je imao samo 3 godine. U Prvom svetskom ratu poginuo je i jedan muž, a da se ognjište ne bi ugasilo godinama posle, dovodi u kuću muža duplo mlađeg od sebe. Taman kada su dobili dva sina i drugi muž gine u ratu. Stogodišnja kuća je mesto gde je jedna udovica odgajala dva sina i kasnije mnogo unučadi i uspela da sačuva imanje za nova pokolenja. Ja sam rođena u ovoj kući, nas je 6 dece, 3 od strica i 3 rođenih. To su 2 brata rođena, živeli zajedno u kući. I mi smo svi zajedno odrasli tu. Brat je najstariji moj, Veroljub. I ja sestru Veru imam i ja sam 3. desanka, a od ovih drugih od strica bila je Branka, Aleksandar i Ljiljana. Ova epizoda je upravo ono što je misija našeg serijala, da potomci koji odgledaju Moju dedovinu isključe televizor, počnu da misle na svoju dedovinu ili babovinu i podseti ih da je za njih neko živeo i borio se. Ima nas puno, a svi smo građevinci. Potpuna sramota da kuća propada. A nasledila je sestra. Sve od danas do sutra, što bi rekli. Odlagano od danas do sutra. I uz vašu pomoć, naravno. Pa da, došlo je vreme da je renoviramo da je sedio. Tako moramo da je... Kad mora da se uradi. Ideja je da sledeću krsnu slavu Svetog Đorđa proslavimo u Gaginoj kući, da pozovemo sve potomke ove kuće. Nažalost, mama i tetka, baba i deda nisu više među živima, ali zato mamin brat od strica i tetke od stričeva su tu, koji su mi velika podrška. I nadam se, oni svi imaju svoje već unučiće, čak i praunučiće. Gaga da je živa, ona bi sad imala i čukun unučiće.
I jako bih volela da se svi skupimo i da na uspomenu na Gagu proslavimo slavu svi zajedno. Zato dolaze svi, da se ispravi nepravda, da se okupe ponovo na mestu na kome su nekada bezbrižno trčala deca, jer ih je čuvala jedna baka u jednom podbukujskom selu, spremajući ih za životni put. Dobar dan, dragi moji. Dobro mi došli. Hvala svim prijateljima, rođacima što su se odazvali i što će pomoći, nadam se, da za 3 dana završimo dedovinu moje mame. Hvala vam. Mnogo je njih ovde kojima je ovo dedovina kada se pogleda porodično stablo vek i pol nazad, ali će danas svi raditi kao jedan. Neka neko uzme slatko. Dragi moji, počinjemo sa radovima. Ja najveću zahvalnost dugujem mom ujaku koji je podržao moju akciju da sredimo kuću, odnosno pradedovinu, njegovu i mojih tetaka. Hvala ujko. Brat će vas sad rasporediti. Živeli. Dobro došli, ljudi. Živeli. Živeli. Nazdravimo. Dobro mi došli. Krećemo od ranog jutra. Dobro mi došli. Da uradimo to što smo planirali. Dobro mali, došli. Živeli, mali. Dobro došli. Kako da rasporedi? Nikola će napraviti raspored ko šta radi. Ljudi, došli smo ovde znači, da pomognemo svi. Znači, ićemo jednim redom. Mislim, svaka kuća se radi od krova. Znači, imamo pet ljudi ćemo odmah staviti na krov. Znači, možemo da krenemo zato što... je danas i pustio dan, je lep, znači neće biti kiše, znači krenut ćemo prvo od ozgo. Evo, znači Aca će prvo da krene, Aca će bude tu jedan. Aca i Beli, moj brat će da budu vodeći majstori, Iva, Šmit, ja i Ujak idemo gore na krov. Naš serijal donosi 3000 evra kao pomoć, a domaćini su dužni da obezbede mobu na 3 dana, ispomoć svih bližnjih, od rođaka, prijatelja preko kumova i komšija, da pokažu slogu i obnove imanje. Jedina opasnost je ne preceniti se i započeti ono što nije moguće završiti na kraju. Mene najviše plaši plan da se sruši stari vajat kome inače spasa nema, ali i to ubaciti u 3 dana radova je hrabrost. Ujka, vojte računa, kada je čovjek neće ništa to tako. Takvi neće ovo. Sad hoće. Pitanje je. Oj, ej, kakvog voja, imam šepa gradilišta. Evo, priznajte. Ne, mora da se priznam, gledaj. Priznajte da ste pogrešili. Da ste pogrešili, priznajte na televiziji. Pa veća sila i to. Veća sila bila, da. Zato je pogrešio, bila je veća sila. Otvorili smo mnogo frontova. Čitave radove vodi ujak naslednice kuće koji se bavio građevinom u vreme bivše Jugoslavije i on će pokušati da upravlja ovim gradilištem kako bismo sve stigli za 3 dana. Ujka, sruši smo ono tamo. Da. I ostavi ste onaj narod da raščišćava. Jesmo. I koliko će to traje? Koliko će traje još? Pa koliko će da raščišćavaju oni ovo? Pa sutra. Dogodne dana, a? Sutra, mora da se završi. Mora završi. Da se očisti, da. Ja nisam pametan. A sad je krenulo ovo oko krova. Kako vam se čini taj krov? Pa dobar je krov, samo treba malo da se isprave rogovi. Ja, nema tu šta. A ovo kad poskidaju sad, kad pobacaju sve ovo, ja. Šta sad sledi? Sad sledi lepvanje krova. Komplet? Da. I izravnjanje rogova malo da se isprave rogovi. Znači ne menjaju se grede, nego se letva ovo? Samo se letva, da. Samo se letva? Da. Ali prvo to mora se malo ispravi pod konak da bude ravno. Boga mi. Meni je delovalo u početku od jutra, oni pričaju da ste vi jedini, kao malo ste se unervozili, da li će, šta će, kako će. Međutim, izgleda da ste samo vi u pravu, ovo je mnogo posla. Pa mnogo posla, a velike pripreme, do podne, veliki ljudi, oni sutra ne mogu da skupimo takve. Ne može se skupe takvi ljudi sutra.
Jer imaju svi obaveze, svi rade u firmama i... Malo nezgodno da se napravi ekipa, a? Da, to je problem, ništa drugo. Muž naše domaćice i kum su dobili najprljaviji posao. Hoće se raspadne skroz. Neće. Ajmo. Čekaj. Neće. Moraš skroz na kant. Ajmo. Po mene se raspada. Je, nije ni lagan ovaj krevač. Sliku ja nosim sa sobom. Na planini Bukulja smo i pokušavamo da spasemo stoletnu kuću jedne bakagage, koja je uspela sama da za pokolenje sačuva ovo imanje i porodičnu lozu, odgajivši dva sina, a dva puta je u vreme ratova ostajala udovica. A što lupaju ovu fasadu pa prave ovo džubre što sam rekao da će ovo neće moći da opere ovde ni vatrogasno? Pa mora da očistim što će. Pa kako da očistim? Znači ćemo. Kaže neko viče, mi ćemo to sve da pokupimo. Šta da pokupimo? Polupaše celu fasadu. Šta da? Pa sredit ćemo sve, nije sporno. Kada budete obnavljali dedovinu, mislite na travu, na dvorište, zaštitite sve. Nemojte da vam se desi ovo, jer će i onako tešku situaciju napraviti još težom. A čije ti to kapa? Gips. Deli. Deli ver kapa? Ozbiljno, daj da vidim, gledaj, samo da ti kažem. Uvek kad bude ti teško u životu, seti se koliko ja glavu imam, gledaj. Su ljudi plaćeni da demoliraju ljudima kuće. Izvinite, molim vas, kako vam idu radovi? Super. A? Super. Šta je vaš zadatak danas? Priprema zidova, znali. Priprema zidova. I kako vam se čini ovo trenutno? Biće dobro. Biće dobro, dobro. Cole, muž bakagagine, unuke, izgleda da rizikuje život. A šta vi radite tu s tom rupom, gospode Bože? Šta je? A? Traži zakupno vlažno. Gure ruku, pa da vidiš posle šta će bude. Šta je to? A? Zlatici. Zlatici? Daj meni četiri. Gledaj ovo. Da to sve mora se skine. Ubode me nožem, čoveče, si lud. Samo da mi da rasporiš. Jel on bio bokser? Pa ovako mali moguće. Znači, neka... Izvinite da vas pitamo pre nego što se zamerimo s vama. Jeste bili bokser? Nisam, bio sam Hrvat. Ja, oj, znao sam, ej. Kako procenim rizik odmah. Sad sam shvatio da sa njim jedino ovde nema nešto, znaš, kao mi, šta radiš, to, da. Ako ti uleti zahvat, gledaj kućiš. Gospodine, šta god da uradite danas, nema veze. Srušite to, mislim, kao da je vaše. Kume! A gde si, kume? E, moj kume. Gde si bit? E, moj kume! Kume. Ko nema kumo, nema ni magarca. Bukvalno. Šta ti misliš o tome da ovo da završimo za tri dana? Pa ja mislim da ćemo teško da završimo za tri dana. Teško. Ima dosta posla, ali
Ima dosta ljudi. Vidjet ćemo. Ne znam. Ovi građevinci se pravi važni tamo, vi čo mi možemo. Šta si ti po struci? I ja sam mašina. Svi si mašina, ti si realan čovjek. Znači, da li su ti ovo da ovo namjerno te maltretiraju? Osnovi, jest, ovo što da, može kao, i žena. To nije za njih. Je, da, kao ti si mašina, za dobru redu. Ali, ovo je mrka kapa, a? Pa, ima dosta posla. Dosta. Zibre, pa ti si tek kod stolarije ovde. Pa gde su zidovi ljudi? Pa gde je plafon? Pa gde ovaj pacu? Nemanje problem, ali ovo treba sve da se pokrepi. Stare kuće, jako, ovo je blata. Znači, to je pravljeno prije 100 godina. Podovi su loši. Biće džumbus. Jes, biće kao. Ovdje, tu su ljudi, pa vidjet ćemo. Ali biće tri dana. Pa tri dana. Bungas. Ceo dan. Svaki dan po ceo dan. Nije ovo džaba planina Bukulja u Šumadiji. Uzdam se da su ovde odrastali jaki ljudi. Ovde sam ja pitao koliko treba meseci ovo da se očisti. Niko mi ne vere, on mi je obećao, ova osoba mi je obećala, da će kada bude sutra. Ne, ne, ona je tamo, rekao. Aha, nije, da, da, da. Ja sam rekao do 2 sata. Do 2 sata. Kada se renovira dedovina, jedna od važnih stavki je organizovanje odlaganja otpada. Šta si uradio, kumita? Eto, ovo je prozor, sam šivao i pošto su prozori bile zelene boje. Šta si uradio, crni kume? Šta si uradio, crni kume? Ko Hulk, ona izgledaš iz superheroj. Tako je. Izvini, neću da se mešam, ali... I po glavi ti je. Dobro, pa kosu neću moći lako da operem, to vam sad ne znam, neće opcije, okej. Ma nije strašno. Nije strašno. Gledate epizodu Moja dedovina koja je posvećena svim babama koje su sačuvale ognjište predaka. Nije babovina na prodaju. Nije kuća na prodaju, ni kuća, ni okolina. Da se kuća ne prodaje, to je moja dedovina. Opa! Pitate se kako se neko usudi da se upusti u ovako veliki posao. Objašnjenje su samo emocije i uspomene. Mi smo u kući provodili svega 2 sata preko dan. Nismo više bili. Bili smo ovaj po šumama, po njivama. Spremali leti za zimu, zimi za leto i tako je to prolazili dan. A šta je bilo zanimljivo o vama kad kao decu vas, što kaže, dovedu ovde i što kaže, puste vas? Šta vam bilo najzanimljivije? Pa najzanimljivije je bilo kad dođu ti matori, kad ti stari ljudi, kada je bila neki vrša i kada je bilo tako neki skup i više ljudi. Pa onda nama bilo zanimljivo, tu se peklo prase, pekla se rakija, onda se mi skupimo tu pa se krijemo od njih kao deca. To nam je bilo nekako najzanimljivije. Što kaže, kad god je neka moba, kad god je neki skup, to je deci najuzbudljivije. Pa da, tada se ljudi i družili. Nije kao sad. Ovde sad, na primjer, prvi komšija je kilometar od nas, drugi je kilometar i po, treći je, razumeš, nema tu. Dosta se ljudi iselilo, otišlo za grad i te kuće polako propadaju, a mi smo rešili da sredimo i da probamo da to bude, da dolazimo bar jednom nedeljno, da... Eto, se okupimo svi, da popijemo nešto, da pojedemo u toj... I da se setite baba i djed. Ha, naravno, naravno. Jao, vidi vece. Ujna! Do malo pre bila dama, sad se presvukla, pa tovari šut. Tako, ujna, takav zadatak. Takva situacija zahteva. Da, ajde da. Ti, ujna, nešto zapevaj meni da mi bude lakše. Čuvam ovce... Kraj zelene jove, kraj zelene jove, mene majka ispred kuće zove. Mene majka ispred kuće zove, ajde rado i dobro.
A kako vi pamtite kad ste vi bili mali, evo sad imamo ovu decu tu na mobi, pa kako vi pamtite da ste se družili od? Kako, vrilo kao u loncu. Znaš šta je u loncu kad vrije? Bilo dece, razumeš? More. Znači ona ima još ima tamo tetka, brata od tetke isto koji... Ko isto ima more, djeca, svi dolaze tu, to su bilo već. Kako pamte, koliko vas dolazilo ovdje? Pa, pete boga, do 10. Dok žive naša sećanja, živeće i svaka dedovina. Jasno mi je da uzmeš, da moraš da kupiš narandžaste cigle, to mi je jasno. Ili, na primjer, ovaj, šta je, gleterica, ne znam šta je. Da ima ovo narandžu, dobro, ajde, svidjelo ti se to, da. Ali, što da kupiš stiropor narandžaste? Ajde, dobro, ajde, odabro si to. Pa onda idi pa kupi, ako hoćeš i ovo da ima narandžasto sve, da ima i mušema narandžasto. Pa onda kad već si tamo, ti kupi i narandžastu motornu testeru, pa onda kupi i kesu posle da ima za staje. Sive, dobro? Evo, kesa, narandžasta. Pa onda kupi i ovo narandžasto, ako da staviš da imaš u kući narandžasto. Pa onda uzmi u, kad dođe zima i narandžasta drva da ložiš. Pa čekajte, ljudi, o čemu se radi? Sada slede ključni prelomni trenuci ove obnove. Krov mora da se digne do večeras. Vremenska prognoza za prekosutra nam ne ide na ruku. Ajde, močak, vuci, ajmo, vuci još. Ovako još, momci, ajde, još, sad, junački. Još malo. Još, još, još. 5 centima, močak, vuci je tamo, brate, da mogu oču, da zakupaju. Oču, oču, ešmo, ešmo. To beli. Dakle, samo te, samo malo. Ja, još malo, još malo, još 2 centima. Kilo, kilo. Ej, majstore. Ej, budi to ovaj ekser, halo. Čekaj, života, kako ide? Dobro. Ste se umarili? Nismo, da vam posla. Kako niste? Koliko ste preterali već? Pa evo, sad punimo ovu zastavicu. Jel stižete sve? Stižem. Jel ostaje nešto za sutra ostaje da uradimo? Još ovaj deo sutra da se uradi. Jel da... stižemo tu sutra? Stižemo, stižemo. Odlično. Tako je dogovor, možda uradimo. Ste se umarili? Ba i ja, nego vrućina. Vrućina? Pa dobro. A bit će sutra malo prijatnije. Pa da. Odlično. Kada ćete stići još da uradite večeras? Pa evo, završit ćemo u stranu i onda prelazimo na tu sutra ujutru. Sutra ujutru? Da, da. Planovi sutra ujutru su nam da uradimo... Jest. Da kompletiramo te dve strane. Dobro. U nedelju fasada i to je to. Jel stižemo? Stižemo. Odlično. Okay. Odlično. Cole? Volim. Kako ide? Teško. Hoćete stići nešto da uradite? Šta ćete večeras stići da uradite? Pa pokušat ćemo stavimo table večeras i to je to. Odlično. Tošo, kako se tebi čini? Biće dobro. Odlično. A
sutra već možemo da počnemo da pakujemo crep. Znači sutra imamo da pakujemo crep i da pakujemo majije, već da zatvaramo te ćoškove koji su vrlo bitni zbog kiše, jer u nedelju već moguće da će biti već neka kiša. Kako smo slušali neku vremensku prognozu. Kuća je, kad smo došli, bila bukvalno ruina. Sad se već nazira da će biti kućica, ne baš iz snova, ali lepa kuća. U nekom smislu, taj seoski tip. Rustično, onako lepo. Meni se sviđa. I sviđa mi se što je ovde okolo mir i priroda. Ja volim ta izolovana mesta i to meni grad me slabo vuče, a inače ovo mi odgovara savršeno. Da se poslužite za dobar početak dana. Ajmo da nazdravimo, da radovi krenu. Živeli. Dobro jutro, momci. Ajde da popijete po jednu rakiju da krene dan kako treba. Jel domaća? Nego šta? Čekaj da mi čekaj. Pazi još. Živeli, ja ću ovako. Da je sa srećom. Živeli, jako se svima bude nazdravila. Živeli. Da popijemo te rakije, smo jači od grom. Drugog dana nam je u ispomoć za raščišćavanje dvorišta došla jedna neustrašiva studentkinja. Tijana Lutko, da se poslužimo, ti i ja da nazdravimo. Izvoli, ja sam vozač. Pa kad vozim, ne pijem. I ja ne pijem, meni tata ne da. Živeli. Živeli. Dobro, ti meni došla. Reci ti meni, otkud ti takva lepotica u ovoj mašini? Pa, porodica, posao i volim. A čime se ti baviš? Šta radi? Pa, studiram rudarstvo, uporedo leti sa tatom i bratom radim na mašini. Pa kako postižeš sve to? Kako hoću. Sve kad se hoće. I šta sad ti sve radiš tim bagerom? Ti ozbiljno radiš time, ideš na, što kažu ovi, na tezgu. Ideš, radiš, šta se sve radi ti? Pa sve se radi, viš, čupaš panjeve, pa rušiš kuće, nosaš, planiraš, sve. Kaži mi iskreno. Iskopaš temelj. I temelj? Sve. Kaži mi, molim ti iskreno. Jel ideš, kopaš po grobljima, Bože, prosti. Kad treba, i to ide. Joj, gospode. Sve što traže? Pa ja što. I koliko imaš godina ti? 22. I svi ti kažu da imaš 17? 17, 15, tu sam. A čekaj, ali imaš odmjeno sad, me interesuje, ja kad sam te vidio, ja kažem što ovo dete radi u bagi, kažem je to dete, kažem ima 22 godina. Jel imaš problema u realnom životu što misli da si mladolik? I te kako. Pa šta se dešava? Pa ništa, zaustavite policija, kaže dete je probno, ja kažem imam pravu. Kako imaš pravu, koliko imaš godina? I onda traži ličnu kartu i tako. U klub kad hoćeš da uđeš prvo lična karta, da je neko pomisli da imam 18, tamo vam posla. Joj, Bože. Došli! Bolje vas našli! Dobro mi došle. Naslednica Bakagagine kuće unuka Violeta radi u Domu zdravlja, zato su tu kolege da podrže mobu. Ovo su naši običaji da kada se stavlja krov na kuću, donose se neki darovi koji, evo i vide se gore, svako od nas je doneo po nešto, tako da na ovaj način, da prosto obeležimo ovaj trenutak koji njoj jako značaje. Uskoro mi stiže na mobu rođak ove porodice, ali i moj kolega Nenad Blagojević, autor poznatog novinskog portala Priče sa dušom.
Nisi sad ovde ni što si moj kolega, ni što si rođak. Tvoj deda i baba iz ove kuće je rođeni brat i sestra. Jeste, rođeni brat i sestra. Baba Dragana pokojna se udala, je rođena u kući mog dede, odnosno potiče iz porodice Blagojević iz koje sam i ja takođe. Tako je. E sad, ta porodica čitava poznata je i po pilotu Kralje vojske, je li tako? I to je vuče, i ta priča je zanimljiva. Jeste. Njena porodica, njena prababa je bila udata za člana porodice, te pilotske porodice, odnosno kuće Bošković, koja se nalazi 300 metara iza kuće koju renovirate. I to je ta priča o čuvenom životu Boškoviću, koji je, kako kažu naše ovde domaće priče, prevezao naše kralja 1941. godine i koji je kasnije morao da ode u egzil i da nastavi život u Keniji. A šta misliš, koliko je tačna ta priča da jedan pilot koji je bio recimo u Kraljevoj vojsci, koji je otišao iz zemlje, pa kad su došli komunisti, kaže on preleti, je li tako, pa baca bombone. To je meni moja baba pričala, znači preleti i onda baci bombone i neke haljinice i onda su oni deca ovde iz sela iz Vukosavaca su dočekivali radovali se kada je on to njima bacao, da naravno u vreme te najveće krize mogu da jedu slatkiše koji su tad bili veliki luksuz. E sad, ti si posvetio čitavu deceniju pričama sa dušom, tako se zove i tvoja redakcija, tvoj projekat i sve. I ono što je zanimljivo, čitav Beograd zna za tvoje priče i svi mi koji volimo dobre priče, znamo za tvoja putovanja koja traju deceniju. Ti si prebacio i redakciju na dedovinu. Da, ja sam počeo u Beogradu i onda sam shvatio da ne bi bilo loše da otvorim firmu baš ovde, u Gornjoj Trešnjevici, to je selo do Vukosavaca. I na dedovini sam napravio jednu kućicu u kojoj se nalazi redakcija Priča sa dušom. Ja tu dolazim da ih pišem, čitaoci ih čitaju iz cele Srbije i paralelno s tim dovodim i francuske turiste. Tako da nekako sam sve to sebi napravio život da malo pobegnem od Beograda i da ovde budem bar 4 dana nedeljno. Bravo. E sad, pošteno da ti kažem, jeste ova lokacija odabrana i zbog te priče o pilotima, i zbog priče o prababi koja je bila gazda i sve to. Međutim, 50% smo se mi odlučili zbog Bukulje. I šta je za tebe Bukulja, šta su ove okolne planine, ipak ti bolje poznaješ od nas. Da, nama je ovde Bukulja, mogu da kažem slobodno, jedna banja. Aranđelovac nam je banja u smislu vode, a Bukulja u smislu vazduha. S tim što ovde moram da priznam da su ova dva sela, Gornja Trešnjevica, moje selo i selo u kojem smo danas, zovu se Zabukuljska sela. Ona su iza Bukulje i ona su u stvari pod uticajem malo više Rudnika i Venčaca, tako da mi ovde imamo jednu ružu vetrova gde nam se ta tri vetra mešaju sa Bukulje, Rudnika i Venčaca i ovde, Milane, moraš, ti si spavao u Aranđelovcu, ali ovde kad se spava bez 10 sati ništa nisi uradio ako nisi odspavao jer te ti vetrovi ošamute. Tako da, mislim, u pozitivnom smislu. Tako da je za nas Bukulja ovde mesto gde možemo da se prošetamo, gde da naberemo neke lekovite trave, imamo tamo i jedno jezero i nekako ona nas malo i štiti od tih nekih uticaja i velikih nepogoda vremenskih koji stižu sa rudnika. Na svakoj mobi je važno da imate hrabre radnike, naročito za visokogradnju. Šta? Penji se slobodno, ajde. Ajde. Neću. Ajde, idemo zajedno, ajde ti ja prvo, ideš ti, ajde prvo ti da li sigurno. Ja se bojim. Ajde, čuri. Čuti. Čuti, ne vidi na sliku. Ajde. Idemo, sad je šansa, bre, čoveče. Bi da nas neće puno na skelu. Ajmo, smiješ dalje. Ajde, ja idem. Idem dalje, ajde za tobom. Ajde. Idemo, brate. Idemo dalje. Ja ne smijem. Ajde, reši problem, ne znam ja. Nikola! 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 Ajde, stavi preko ove rupe nešto. Ne moraju ljudi rade, beđe ga, ajde. Ejde, b***a. Se. Rođaci, prijatelji i komšije su došle na mobu, a zbog ovakvog angažovanja se kaže kum nije dugme. Narančasto. Kabal.
Znao sam. Je verovali ili ne, narandžast. Koja je to farba? Koja je boja ovo? Koja je boja? Dođi, Vojne, kaži mi koja je boja. Jel sam ja poludio. Koja je boja? Narandžast. Bravo, majstore. Sve je narandžasto, ja ti kažem. Ovdje je cijeli Vukosavci su narandžasti. Evo, Jujna je narandžast. Koja je taj traktor? Narandžasti. Bravo, nije crveni, nego? Narandžasti. Jesi primetio da je sve narandžasto? Od ključeve? Od kuće ključeve da imaš i ti? Od čega kuće? Od ove nove kuće, hoćeš ključeve da ti nabavim? Da. Da. Hoću. Šta ćeš raditi kad dođe? Pa da otključem. Pa logično, nema šta, sve logično. Da ti ja lepo naredim te ključeve, da ti dođeš ovdje, dobro, dolazi će i on. On će dolazi samo do ključa. Ali, je li tako? Pa da. To je to. E, jel možeš ti moliti da ideš da se pozabaviš da imaju oni piće, pošto se non stop deru od ozgo, a ja ću sa, da obiđem malo i manje svim čovjekom. Može? Ajde, može. Ajde. Evo je, jel sam ti rekao? Narandžasta. Jel to realno? Ova epizoda serijala Moja dedovina posvećena je svim babama koje su držale domaćinstva širom Srbije, posvetile život, deci i naslednicima. Pa tu je nas bilo 11 u kući. Stric sa troje dece i moj otac sa nas troje. Šestoro dece i baba. I baba. I strina i stric i otac i majka. Svi oni kući. I kako izgleda taj život 11 ljudi? Pa bilo je, ne znam, sad ima mnogo bogatstva nego onda, ali bolje je onda kad je bilo raspoloženi narod. To je bila pesma svako večer, što se kopalo se ručno. Kad se vraćaju večer, to pesma samo kuva, kosila se sa rukama. Tamo ovdje sve bila ko čobije. Tamo su, nisu ni dolazili večer kući. Spavaju u livadi i sutra počinju ponovo da kosti. Šta, radi se, danas, radi se i prespavaš u livadi pa samo ustaneš uće. Danas kostimo tvoje livadu, sutra idemo kod njegovu u livadu. Preselimo se livada do livade. Svi ovdje, ovi gost brda i ovi doli i tomu, ni 6-7 se uvrtače i kostimo. Danas kostimo. Pomago narod, jedne živim. Bila kao moba ovdje. Pa da. U stvari pozajmice, ti, pa ja da. Danas kostimo sutra kod mene i tako. Lepo. A čekajte, i uvek neki smeh i uvek nešto, bez obzira što je gužva. No to, niko nisu ni primiđa, dobili su bili male djece, da, sad treba nam. Kota smo imali im igračke, kako sada. Čime se igralo djeteta? Pa nije, ja čekićem. Čekićem se si. Da. Od osnovne škole mi sam morao da potkivam, da učim za nanje. Konj, ima tu potkovice, neko je našao ove za konje. Mora da iskujemo. S jedne strane, kao da ugriješ, mora da iskuješ, pa posle okreneš drugu stranu. Ne smije se potrošiti. I to od ovolicku? Je. Jao. To bijemo nas dvojica, ja i Čale. On drži, na primjer, ja udaram. Bam, bum, bam, ko pres. Sećanje na neka vremena kada je život vrveo selima Srbije, ne zna se da li okupljenima izaziva tužne ili lepe emocije. Ovdje je bilo zapravo najzanimljivije kad se okupi moba za komišanje kukuruza. I tada se skupi njih 20, tada se peče prase i naravno uvek je to uz pesmu i uz ikru. E, to nam je ostalo onako najupečatljivijem sećanju i vršaj kada se odigrava, tad se skupi celo selo, to je jedna velika moba, slična našoj današnjoj, jer ja mislim da se meni odazvao veliki broj braća, prijatelja, kumova. Tako da, ova današnja akcija malo podsjeća na prošlo vreme. Malo vraća u ta vremena. Vraća u ta vremena, tako je. Da se vratimo u sadašnjost, situacija nije dobra. Ujak se uznemirio jer je u pravu. Kao da će kiša, a crep nije postavljen. Ja sam rekao gazdarici da se pokrije, ona ne reaguje nikako. Šta radi? Teško. Teško da ćemo uspeti. Pa ne dešava se ništa osim što može da prokisne dole plafon. Plafon je tek urađen od gipsa, ne? Morat ćemo neki najlon, ne znam. Nije dobro. Vetar je počeo da duva. Ne znamo šta nam sledi, ali pevaj
kad ti se plače. Zavičaju srce mio, dobro jutro, Šumadijo. Zavičaju srcu mio, dobro jutro. Ove kuće uglavnom dobro stoje dok ne krenu da propadaju iz krova, propadaju nažalost. Tako da je prioritet pokriti kuću. Frka je velika, ali uspećemo. Ekipa je dobra. Nevreme nas je srećom zaobišlo, ali se radilo bez milosti do kasno u noć. Ekipa nije ručala, ništa me ne pitajte. Važno je da je kuća sada sigurna, a nas čeka poslednji dan radova. Gledate epizodu serijala Moja dedovina posvećenu bakama. Obnavljamo kuću staru 100 godina koju je naslednicima ostavila jedna baka Gaga, koja je dva puta tokom ratova bila udovica, borila se da sačuva porodicu i imanje i uspela u tome. Zato smo na planini Bukulja. Ujka, izvolite. Juče je ceo dan strah. Od čega? Od vremena, da požurimo, da završimo poslovnik. Ali jeste. Zato smo i došli. Da... A je bio opravdan strah? Jeste, ja mislim da jeste. Jeste. Šta je moglo se desiti? Pa moglo se desiti da prokisne sve ono i da sve trud naš za dva sata propadne. Pa, gips. Mora da priznao, jeste malo preneli nervozu na njih, ali ja mislim opravdano. Zato da, da je uletela voda u krov, da bi sve palo. Sve, jedno. To je jedno kolemike, blato. To je prevno sa slamom, zamotavan. Znači, kuća bi se, da prevedem ja, na srpski srušila. Da. Al' tako? Zato što sve to staro mnogo, 100 godina staro. I ne treba mnogo vode da to se raspadne. A ja sam... Ali nema žiška, nema ništa. Nego samo po sebi je sagorelo. Vidim, oni su se juče radili, su stvarno muški, ali su u jednom trenutku se opustili pred veče i tu je i mene uhvatio strah. Ceo dan su radili perfektno i negde pred mrak, ja sam se uplašio da neće, ali su ga završili. Ali ja znam zato što je Ujka prvo se školovao u Sloveniji, šta je vozio kranove ono od 100 metara. Gde ste bili na građevini sve po svetu? Bio sam i u Švajcarskoj, bio sam i u Rusiji i na Mauricijusu. I dovoljno da imam poverenje. Jeste. Al' tako? I u Tanzaniji. I u Tanzaniji. Da. I kakav je osjećaj, šta je za vas ovaj krov, ništa? Kakav je osjećaj kad se popnete na koliko visok kran? Ima 100 metara, ima više od 100 metara koji su. A su to oni kranovi gdje čovjek ide peške gore, ono... Da, za stepenice unutra prolaziš. Aj, se sećaš kako je Dušanka bila nepismena i kako je Gaga čitala turski serij? Kako, ne znam. A se sećaš scene kad je čita Gaga, deda se šatirao. A ja kažem, baba, deda se nije šatirao, nego deda se šlogirao. Ja baš ona zna šta je šatirao, šta je šlogirao. I one uredno gledaju seriju. Da. Ja, pogledaj mamu kod tebe na svadbi. A, da. Ovo je tvoja svadba, Johnny. Da. Pogledaj snajku Maru. Ja sam bio genije, majke. Tad je bila trudna sam. Sa Ivanom, a? Sa Ivanom. Da, znam. A pogledaj mog Vasilija sa Gagom. O, gledaj, Vaske, sine, vidi ga. Oči, sine, ko u sove. A vidi koliko je bila srećna od tebe na svadbi. A si vidio Zeta? A šta, mi smo prvo i čekali tebe da udamo. Majke. Da me se naravno. Da koljemo bika. A vidiš Coleta sa Gagom. A, Cole, pa dobro, Cole... Sećaš se kako je ona rekla, kad je prvi put upoznala Coleta... A, to je taj, ja. Ona je rekla, slušaj, iz čije familije... Koju slavu slavi, kad je progovorila s njim par reči, ona je rekla, za njega možeš da se udaš, ima dobro. Znaš što, imao velike uši. Vidiš, i deda, ozbiljno ti kaže, vidiš, deda ušonja bio, pogledaj. A pogledaj. Da je bio ranije dobar, pogledaj. Kaže, lep čovjek. Duh nas ne napušta, veselo, radno i složno.
Za sve iz familije ova obnova biće događaj koji će pamtiti, ali na svakoj mobi je još jedna stvar jako važna. Kad glad zahvati ljude na radu. Ona se ispeče dobro na vreme. Ima i nervoza, i svađa, i haos. To ne sme se desiti danas. Hoće stigne na vreme? Hoće. Ja sam ovo otimao kao mali ovaj rep i trčao sam niz livadu da ne može niko da me stigne. Doću je do za jedno 10-15 minuta. Nema, prodali smo rep, nema ništa. Jel prodao rep? Bo to, prodali smo rep. Prodao djece već iz kaparisano. Jel već kaparisano? Ej, znao sam, ej. Šta je problem? Pa plazi mi se ovan. Plazi ti se ovan? Da. Stvarno se ponaša, pa kako se ponaša? Kada nije normalno, šta je ovo? Pa ovan. To nije pristojno ponašanje. Ja vam se plazi meni. Pa vidim se rad. Ba rešćemo to posle. E, a kaži mi, ti si bio juče, čoče, nas dojta poginu smo. Peli smo se na krov gore, nameštali, koliko smo ja ti ja radili? Dve strane? Da. Dve strane smo uradili krova. Gde si bio ti? Ja sam bio kući, nisam mogao kako da dođem. Što je za autobus, evo? Pa što te nije te da doveš od traktor? On nek plati. Razumeš, mi smo radili, on nek plati. Šta, šta sad? Tu? Jaoj, šta radiš? Toliko si se mučio. Rekla mi je tvoja baba da si skupio pare. Zašta to služi? Šta je to? Zašta služe te pare? Šta si skupio? Jeli? Ali zašta, zašta ti služi? Da platiš majstore? Da. Pa šta vidim, koliko ima si broja? 20. Evo ga, imamo ovako. 20 dinara iz Kraljevine, 20 dinara. Imamo 10 dinara iz 38. godine, je li tako? Iz 38. godine. Imamo još 10 iz 38. Dosta si iz 38. skupljao. Pa vidimo šta je ovo, iz koje je ovo godine? Ima tamo dva glavna majstora. Otićemo, razgovarat ćemo s ljudima. Pa nismo svi gladni, bre. Jel ti misli da je to dovoljno? Da. Pa dovoljno. Mislim da je osim. Pa među ako ni jala. Ovo je najlepše. Da. Gledaj ga, Mićko. Rika nam. Što samo kožiti? Da skinem da dete priđe mesu. Ja, idi zove ga. Ja, ajde. Aco! Ronji! Aco! Mam da polim jedan na lep. Jedan pojedi, jedan ostavi meni. Pa nema ovca dva repa, to. Šta to? Evo, Mićo, dope. Evo ja genem repa. Ovo je najbolji posao. Evo ja sam. Pola dam, njemu polu dvije pola. Aco! Zini! Nema mi meso. Pa šta ti zdi, vegetarijanac? Jeli? Ja bi pečene žabe. Ti bi jeo i pečene žabe? Da. Voliš mesto, pusto. Pusti Acu, vegetarijanac. Aco! Poslednja ponuda. Pa ja ne volim meso. Ima ko voli. Najviše sam radio ja od svih. Evo, mislim, nije sad da se hvalim, ali stvarno, i sve sam radio. Znači, nisam birao poslove, sve. Radio sam i farbanje, i ovaj, šmirglanje, i crep, i laminate, i ne znam više šta nisam, sve sam radio. Znači, šta god su mi rekli i šta nisu, ja sam radio. Eto, tako, slobodno mogu da kažem da sam ja najviše nastradao od svih ovdje. Sad, dalje loša organizacija posla ili šta je u pitanju, ne znam, ja sam, eto,
Šta drugo da kažeš? Kum nije dugme. Baš nije dugme, ali nego kum da najviše. Na, imao si sreći. Jeste, imaš i ti drugo kuma pa si mogao malo i njega. Ja sam malo samo pakirao, čekaj, njega čekam za još neke radovi. Dobro. Dobro je bilo, okej. Okay. Mislim, šalu na stranu, eto, privodimo kraju, to je još malo što je ostalo se odradi i to je to. Radovi na kući baka Gage se privode kraju, a Moba će danas ručati za razliku od jučerašnjeg dana. Borili su se da urade nemoguće i ukus pobede im sada ne može niko uzeti. Ovo je bila epizoda Moje dedovine posvećena svim bakama koje su čuvale ognjište kako bi ostalo pokolenjima, kako bi jednoga dana i oni ponosno rekli, nije babovina na prodaju. Ja sam se za serijal Moja dedovina prijavila u ime svih žena sa Bukulje, na čijem čelu je bila žena Hajduk, moja Gaga.